Vi ste ljudi, Carlos ovdje. Kao što znate, mi ćemo ponekad snimati Minecraft. Samo tren. Evo ga, sa facecamom je nekako ono malo bolje i... Da. Tako da... Mislim sad to imamo neke gluposti. Ne znam. Igrat ćemo sad malo preživljavanje da nastavimo. Bilo je ono Minecraft Survival. Šta je ovo? Tu je ovo. I to je ok, sasvim ok. Mislim ono... hvala na 45 pretplatnika, mislim ono... To je stvarno veliki uspjeh za mene. I ne znam što bi rekao, samo s još videa ću vam se zahvaliti. Više. I tim pohvalama za vas. Evo, tu možemo samo hoditi okolo. Ne znam šta da radim. Evo zalazak sunca. Divota. Evo ga, tu smo. Zalazak je gotov. Oh fuck. Joj fuck. Fa. Nismo već dugo imali Minecraft serijale, mislim, bilo je rijetkost kad smo imali. To nije bilo često. Nisam ni ja igrao već dugo, no na kompu sam igrao. Kompjuteru sam malo igrao na PC-u, na nekim serverima radio gluposti i takve stvari. Vjerojatno mi vidite, a samo što sad ništa ne vidim. Nemam ništa ne vidim. Skupili smo ovoga, dobro. Mislim, ja ću sad pauzirati pa dok bude dan, pričekat ćemo da bude dan, pa tako da. Ovdje, ali smo ostali bez stvari. Ostali smo bez stvari, ubio bez zombi na putu. Joj. Sam blesave. Joj. Blesavo. Sad ne znam di su mi stvari, ali znam da je tu negdje. Joj, ubit ću se. Joj, jesam blesao. Joj, ko će to naći? Ko će to naći? Oh, fuck. Joj. A vidite, joj. Da tu je negdje, tamo gore. Joj, da, tam sam umro. Da, tam sam negdje bio. Daj, please. Vrati mi stvari. Uzeo si, sad vrati. Uzeo si mi život. A ne smiješ krasti. Fulaši. Stari. Sad ću tražiti dok ne umrem. Aj, please. Mislim šta je to. Pardon, Jack. To je planina. Znam da je tu negdje to bilo. Stvarno.
Ništa od toga ljudi, vidimo se u sljedećem epizodu, čao.